Rusija obustavila dotok nafte Poljskoj preko naftovoda Družba, G20 bez zajedničkog saopštenja oko rata u Ukrajini, Vučić i Kurti sutra putuju u Brisel, Sjedinjene Američke Države očekuju konstruktivan pristup obe strane, a u Briselu kažu da već znaju da će formiranje zajednice srpskih opština biti najteža tačka sutrašnjih razgovora. Viola von Kramon upozorava da će strana koja odbije francusko-nemački predlog biti izolovana. O ovim i svim drugim aktualnim temama u analizi štampe razgovaramo sa Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti, i Đorđom Žujevićem, pravnikom. Mene si ispravljao, a ti si pogrešio. Jes, izleteo me. Od ovog Đorđo. Poštovanje. Jeste, momčine. Poštovanje, dobro jutro. Uvek me to, dete, ta vaša crnogorska. A upozoravamo me, kada pazi, čovek je Đorđo. Jeste, malo čudno. I on pogreši, vidi. Dobro. Ajde, od čega ćemo? Dobro došli. Bolje našli. Hvala na pozivu. Nema na čemu. Već danima, ja hoću, ajde odmah da pređemo. Imamo temu posle... Koju? Bavit ćemo se mi Kosovom, sutrašnjim sastankom. Pa šta hoću, za preskočivo? Ne, pa to odmah i da krenemo. Ne, ali da pitamo Vujketa. Čekaj, pitamo Vujketa oko ovog istraživanja. Kako ste vi našli da popularnost Putina raste uprkos ratu? Pročitaj ceo tekst. Najbolji novinar koji izveštao iz Moskve, Branko Vlahović, 35 godina je tamo. Dopisnik, čovek koji živi tamo, zna, imaš. Da znam kako se zove centri ti. A pogled, pa pišite kako se zove centri za ovaj... Znači, on je to utvrdio. Utvrdio čovek tamo radi i živi. Ima istraživanje javnog mnjenja. Da, da. Kako izgleda istraživanje javnog mnjenja u zemlji koja je u ratu, a kaže da nije u ratu, nego da vodi specijalnu vojnu operaciju? I kako istraživanje javnog mnjenja, odnosno ljudi koji iz anketari pozovu da kažu svoje mišljenje, iznose to mišljenje kada, ako kažu rat, mogu da idu u zatvor. Da li su takva istraživanja u takvim okolnostima relevantna i bitna? I tačna na kraju kraju. Pa, još jedno dobro jutro. Svako istraživanje treba sumnjati, nije... Nije to sporno, jer od onog ko naručuje istraživanje i ko plaća, može se i podešavati rezultati. A posebno u ovim teškim i ludim vremenima u Rusiji, koja ne prestaju već jako dugo, posle nekog perioda stabilizacije, opet su u nekoj krizi, ovog puta ratnoj. Videli smo različite istraživanja od početka rata u Rusiji nevezano za popularnost Vladimira Putina. Videli smo istraživanja koja govore o njihovim ekonomskim pokazateljima posle početka rata. I tu vidimo određena friziranja, određene stvari gde vi možete prosto istraživanje da podesite onoj politici koja je trenutno aktualna, pošto je trenutno u Rusiji aktualna ratna politika, odnosno politika vođenja rata na drugoj teritoriji, ne na svojoj. Sasvim sigurno ćete i približiti tome istraživanje. Tako da verujem da ljudi koji odgovaraju u toj anketi sigurno nisu toliko opušteni i toliko da su u mogućnosti da prosto onako otvore dušu, pa sve što je u njima da govore. Što nišu kojim brani? Suviše. Gospodin Ostojić se smeja. Teška je tema radi smeha, ali je sigurno taj smeh prouzrokovalo pitanje kojim brani. Pa, mislim, ako je jedna država u ratu, a to je Rusija, ako znamo politički sistem koji postoji u toj zemlji, ako znamo posledice sa kojim su se suočavali pojedinci koji su se bavili opozicijim delovanjem, onda i samo to pitanje, moj odgovor poništave. Pa me malo toga verovatno ima i u Ukrajini. Suština mog pitanja je bila da li bi istraživanje tokom NATO bombardovanja Srbije među građanima Srbije bilo adekvatno, ili istraživanje o popularnosti Zelenskog trenutno u Ukrajini. To ne rade. Šta misliš, koliko je procenat? Pa nebitna su istraživanja u takvim okolnostima. Gledajte, rat je neprijatelj slobode. Svakako veći nego Putin, zato što se on brani. Da ne budem, da rat je neprijatelj slobode, ne slobode, nego sloboda, svih sloboda. I mi kad govorimo o istraživanjima u ratu, tako u ratu, dakle, ali nije rat, rat ne nije samo u Rusiji i Ukrajini, kao što znate, rat u Evropi. Mi ste imali učestvimo, recimo, ako se isprati u Sloveniji, je bio ruski miting protiv Putina, 20-30 ljudi, vodi ga Tanja Fajon. Je to normalno? Imali ste u Berlinu. Naravno da nije normalno. Imali smo u Berlinu, znači u Berlinu ste imali unazad nekoliko dana
povodom godišnjice rata u Ukrajini, imali ste, izlazili su ljudi da podrže Ukrajinu, juče kada su izašli ljudi koji su protiv rata, imali smo odmah... To je u redu. Ljudi koji protiv rata, odmah smo imali kontramiting koji su građani svoje zeleni, pa danas će se baviti tim, pa su neki tank što su ovi dovukli iz Ukrajine, pa su ga zasuli sveć. Znači, ništa, rat je zaista ne preti svih sloboda. Mi smo u ratu, nije ovo rat, mi smo u ratu 2020. godine, Zorane, složit ćeš se, vanredno stanje, rat, mi smo bili u ratu sa virusom. Šta smo sve morali da radimo, kakve ludosti da trpimo, koliko smo morali da se strpimo i da verujemo i tako da, isto je, znači samo je preneto ovo. Dakle, mi smo, nažalost, celo čovečanstvo, naš kontinent, celo čovečanstvo je u nekom ratu i kažem, ovo je sagorevanje svega, znači ljudskih svih potencijala, ljudi kao takvi, tako da ga gledamo. Jeste, pa gledamo ga tako. Ja samo na taj način može da ga gledaš, jer ovo ko će da pobedi, navijanje i tako dalje, a mi ne možemo mi da utičemo. Možemo samo da gledamo na taj način. Jer šta se desilo to 24. februara prošle godine i zašto 141 zemlja? Pa nije, Zorane, opet moramo se ne složimo. Zorane, to se desilo 2014. Mislim, ne možemo... Govorimo o činjenicama. Pa govoriti o činjenicama. Govorimo da postoji... Zorane, ako ćeš o činjenicama, sa mnom nemoj da se igraš. U svakoj emisiji ga posjećaš nikako da naučiš. Pa nemoj, postoji rezolucija, skršenja rezolucije 2202. Lepo ti kaže čovjek. Iza 10 imamo temu ruski propagandni narativ u Srbiji. Pa što me nisi zvao? Na tu temu? Ne. Koga si zvao? A vidjet ćeš i ovo dobro. Ja sam taj propagandista ruski. Valjda sam ja, pa hajde, zašto nisi znao mene da priča? Biće stručnjaci koji će da kažu... A ja nisam stručan. Za propagandu, da. Pa naravno, pa zašto mi nisi znao sa tim stručnjacima koji su stručni? Ali ruski propagandisti, vi dominirate u javnom mnjenju. A, zbog toga, dobro. Onda zove ove druge. Čekaj, ali je li ovaj Vlahović i ovo istraživanje... Nije ovaj, nego to je Branko Vlahović, najstariji dopisnik srpski u... A šta vi mislite... Uvaženi kolega. Šta vi, gospodine Komrakovi, gospodine Žujeviću, mislite kakav bi rezultat bio Putinove popularnosti kad bi se istraživanje sprovelo među Rusima koji žive u Srbiji, koji su pobegli odande? Pa dalje sprovedemo kakve veze ima. Pa ajde vidimo. Nama ni džepa ni džep. Izvoli. Pa ne znam, otko mogu da znam. Pa jer mu raste i ovde popularnost među tim Rusima. Pa sumnjam da mu raste čim su ovi pobegli od njega. Da, oni su pre svega pobegli od rata. Da. Jer to kad se kaže njega, onda može... Pa ja, izvinjam se, izvinjam se. Da, može zvučati da je nešto lično, ali lično je zbog rata. Ali Ostojić više voli kad ja kažem tako. Da, rata su pobegli. Naravno su pobegli od rata. To su ljudi, evo, gledao sam neke analize, između 150 i 200 hiljada ljudi je došlo u Srbiju. Pitanje je sad koliko je od njih ostalo da živi. Svakako dobar deo je ovde doveo i svoju porodicu, otvorio je firme. Znači novi život. Da, to su uglavnom ljudi koji, ajde da kažemo da su nekog srednjeg staleža ili možda malo više, koji su uglavnom bave novim tehnologijama, IT industrijom i svem ostalom i njima prosto nije ni važno sa koje tačke na zemaljskoj kugli rade svoj posao dok isporučuju rezultate za koje su angažovani. E sad, sa čime se oni suočavaju ovde? Mi vidimo neke primerke, i moram ih nazvati ludake, koji maltretiraju te ljude. To su, za mene su to naši prijatelji. I nema razloga da bude svaki Rus i svaki Ukrajinac koji je ovde došao, to je naš prijatelj i tako i treba da se odnosi prema njemu. Dogod oni poštuju zakone ove zemlje, rade ovde, plaćaju porez i ponašaju se normalno i civilizovano kao svaki građanin. Država Srbije ih tako i dočekuje prijateljima. Ne, ja kažem država Srbije ih tako i dočekuje. Ali ima ludaka koji ih ima ljudi koji idu iza njih, snimaju ih, prave im na neki način pakao od života, pa se onda i ti ljudi prirodno zamisle, čekaj, pobegli smo od rata, znači od nečega što nije dobro i što može ugroziti mir i bezbednost njihove porodice, došli smo u Srbiju gde treba da postoji prijateljski ambijent i znam da kod većine ljudi postoji prijateljski nastrojeno razmišljaj prema njima, ali imate vi ljude koji smatraju da su to nekakvi Putinovi neprijatelji, neki spavači koji su prebačeni u Srbiji i da sada njima treba da upropašćavamo život. Ja sa gađanjem gledam na takve ljude i smatram da sve one ljude koji su došli i iz Rusije i iz Ukrajine treba da prihvatimo, treba da poštuju zakone, kao što kažemo, ove zemlje i naravno da se ponašaju normalno i civilizovano, ko što se ponašaju normalno i civilizovano i svi građani Srbije. Tu je izašao, evo, Bujke, to ti kažeš propagandni narativ. Koji Bujke? Izašao, ne, Bujke, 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 Bujke. Ovo je Bujke me progoni, bre, to je neverovatno, čovjek me progoni, to je neverovatno. Bujke, hteo sam te pitam... Čini mi se ti njega malo progoni. Otkud znam. Izašao je jedan ružan narativ o tim ljudima koji dolaze.
kad su u pitanju, recimo, nekretnine, pa kako... Šta je ovdje, znači, ljudi, pa to je tržište. Nije, ja to su naši prijatelji, da je to svi tako. Koji su došli su za mene prijatelji, tako za prijatelji, je. Ljudi su pobjegli od rata. Naši reći... ljudi su bežali od rata. Neki ljudi jednostavno nemaju stomak za rat. Neke porodice, neke žene rat ne trpe. Da, da. Mislim, gledaj, ja sam išao u rat i to je bila moja odluka, kao izveštač. Tako je. A ovo su druge odluke. A kada govorimo već i kolega sjajnog, advokat Đojević je sjajno to primetio, morate da znate da se kod nas vodi taj rat između te emigracije. Našoj policiji, primjerno to možete pitati policiju, dakle ovdje, kada su došle te dve zajednice, pošto zajednice ukrajinska i ruska, onda je došlo do toga da je recimo jedna žena, znam ime i prezime, major ukrajinske vojske koja je denucirala Ukrajince koji su došli ovdje i šta rade. Verovatno ima krivična prijava, zato znam. Verovatno je bilo nekih iz Rusije koji su to isto radili. Ja ne znam da li postoji ta krivična prijava. Ono što znam za sigurno zbog prijatelja koji imam u ruskom domu, zato što tamo relativno idem da pogledam neki film. Gledaj, dosta vremena provodim. Ali, naravno, šalimo se. Dolaze, znači, ti ljudi Rusi dolaze kao u ruski dom, kao u svoju kuću. I tamo, ja ne znam šta rade, ali imaju i biblioteku, imaju, i dolaze i tamo su tako i primeni. Verovatno i Ukrajinci. Dakle, ima jedan broj zlonamernih, dakle, ljudi koji rade. Ovo za Ukrajinsku znam zato što je proganjala ljude, Ruse koji su pobjegli iz Ukrajine pa su došli ovdje, tamo iz tog Donbasa. I ti su pobjegli od rata, nisu se mobilisali. Za ove tačno ne znam, ali naravno, oni su naši prijatelji, tako treba da ostane. I moramo, i još jedno što je važno se kaže, dakle, dobar deo firmi je dobio, recimo Microsoft je ceo pokupio svoju ekipu, oni su pitali, to je bilo jako pošteno, oni su pitali svoje ljude u Moskvi gdje hoćete prebacimo poslovanje. Tu su valjda, preko nekog glasina, kažu dođu, u Srbiji sad imate ona zgrada pored CK, vidiš ono gore, to su ljudi koji su došli iz Rusije, rade za Microsoft, rade te neke poslove, to je, naravno. Aha, to je bio ruski Microsoft. Da li će se oni vratiti, recimo, jednog dana? Pa pitaj Boga to, da li će se vratiti, šta će biti verovatno. Ako su oni pristojni ljudi, ako se slažeš sa Đorđom, onda pretpostavljam da ćemo uskoro u novostima čitati razgovore sa njima koji baš... Pa mi smo, mi smo planirali... Ne, mi smo planirali da... Mi smo planirali zaista da pravimo, pošto imamo kao i svi ove te televizije, kako se zovete, web televizije, i da im damo neku emisiju da sami uređuju. Sami da uređuju neku emisiju, pa nek dovode sami. Mi ne znamo da im uređujemo emisiju, bukvalno. Tako da ne znam šta je bilo s tim projektom, trebaju pare kao i za sve. Pa dobro, da pitate moje direktore. Ako se obratiš u ruskom domu, mislim da može nešto... Ne, to bi trebalo bude samostalno, znaš, to bi bilo trebalo da bude samostalno, oni sami da uređuju svoj kulturni prostor, zašto bi to nama trebalo... Smeje se, kako si ironičan, to je nevjerojatno. Ne, vratit ću mu ja, ne boj se ništa, ne. Sadili smo mi drugovi. Da nastavimo sad još, pa ćemo da dođemo do onoga što je za nas interesantno. Sad si uzao alo, znao sam. A ne, ovo... Ajde, leopardi moj, ajde. Naoružavanje Ukrajine, sposobnost da se brani, malo ljudi zna da po povelji Ujedinjenih nacija član 51 pravo na samoodbranu je neotuđivo pravo i svako može da pomogne onome ko je žrtva agresije. Hoće li ovo nešto da promeni? Pa da je sreće, rat bi stao i ruska strana bi na neki način inicirala tu vrstu mirovnih pregovora, pre svega iz razloga što je rat i započela. To bi bilo onako negde pravdoljubivo i istinski i čovječanski i ljudski. A sad, meni, da kažem, uznemiren sam kad vidim da naoružanje dolazi sa svih strana i smatram da to može izazvati još veći sukob. Evropske zemlje su se angažovale na način da pre svega zaštite sebe i to je dobro i to je pametno, jer mnogi se pitaju šta Evropljani rade, recimo, u Ukrajini, odnosno koji je njihov motiv da budu na tom području i lično i logistički. Pre svega je motiv strah i jedno predznanje, verovatno obaveštajno, a istorijsko, da li se to završava na Ukrajini ili je Ukrajina početak nečega što će nas onda odvesti u pakao. Tako vidim i angažovanje Kine, koje je isto važno, možda nismo to spomenuli do sada, prethodnih nedelja,
koji sigurno, pošto je to trgovačka zemlja koja isključivo razmišlja o biznisu, mnogo je ne dotiče da li su dva slovenska naroda u ratu, prosto to im nije na dnevnom redu, ali je na dnevnom redu kada gube mnogo kapitala zbog toga što su Rusi i Ukrajinci rešili da neki i Ukrajina je bila bitna zemlja na putu svile. Da. I onda oni imaju prosto problem. Ja ne vidim do kraja njih, mada Sjedinjene Američke Države im šalju non stop upozorenje i dolazi do, vidimo i do tu problematike u njihovim odnosima, mada niko ne spominje da su recimo u prošloj godini Sjedinjene Američke Države i Kina imali najveću trgovinsku razmjeru u svojoj istoriji. Šta nam to govori? Posao neće stati, biznisi neće stati, velika korporacija neće stati. Tako da je ovdje mnogo aktera umešano, pre svega štiteći svoj ekonomski interes, a Evropljani poučeni raznim istorijskim okolnostima u kojima su se našli u prethodnim decenijima i vekovima, poučeni time da li Rusija staje na Ukrajini ili je Ukrajina samo pokazna vežba šta se može desiti i Poljacima recimo ili ostalim zemljama, tako da i tu vidim njihovo angažovanje i svakako da je to nešto čime oni štite svoj suverenitet. Mada kako im ide u Ukrajini, teško je očekivati da... Ali je strah uvijek prisutan. Jel ti veruješ u kinesku inicijativu? Ajde, naravno, gledajte, samo da bi bilo jasno. Postoji dve stvari. Znači, to je ovaj plan 12 tačaka koji smo vidjeli. Postoji jedan tekst koji se deli u isto vreme Xinhua, možda da se dađe na Xinhua i podeljene svim ambasadama sveta, između ostalo i našoj, koji se malo manje komentariše, a to je opasnosti od američke hegemonije, tako se zove, znači 4000 reči ima, mislim, gledajte, ovo je 12 tačaka do mira, a u ovoj 4000 reči stoji zašto je potrebna reforma celog sveta, reforma Ujedinjenih nacija, dakle u ovih 12 tačaka, što mi imamo, to je jedan nemirovni okvir. Zelenski je to pozdravio, tako? Pa nije on to je pozdravio, nego on je pozvao CIA, gledajte, pozvao je CIA da sa njim razmotri to. Gledajte, to je malo... Njegov politički rejting Zelenskog zaista nije takav da bi on mogao da pozove nekoga da razmatra. Ovo je pre svega prvo komendato, to je bilo u Vašingtonu, Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, šta se zamera Americi? Americi se zamera, dakle, na 4000 reči apsolutno sve, od hegemonizma, od toga da ima, ne znam, 800 baza u 160 država, da nisu utišli u državu, a da ima politički utjecaj u 191 države sveta, u ove tri nema jer ih nije našla na mapi. Zameraju se apsolutno... Vrati se na rat u Ukrajini i kineski pokušaj da ga zaustavi. Kineski pokušaj zaustavi... Pusti Ameriku i Kinu. Gledajte, ali znači to su... Oni sarađuju, trguju, globalne su sile... Pa gledaj, trguju svi. Globalisti, bre, globalisti jedni drugi. Pa globalistima se ne isplati. Globalistima se ne isplati ovaj rat. Tako je, zato si hoće da ga završi. Hoće, ne samo si, nego hoće i Rusi, hoće i Amerikanci su shvatili... Nisu Rusi globalisti, oni su antiglobalisti. Da vam kažem, svi su oni globalisti, oni su bili svi veliki globalisti. Do 2020. godine, kad ih nije pohlepa. Kad je Kina izašla sa tom idejom, s nekim predlogom o primirju i tako dalje. Evo sada, gledajte, Sjedinjene Američke Države su rekli... Putin nije podelio Zapad, ali ovaj kineski predlog izgleda da jeste. Čim je Biden rekao, ovdje nema ništa za nas, ovdje je sve rusko, dakle plan je već odbijen. To je jučer rekao. Makro je rekao, možda nešto nađem. Možda nešto nađem, putovaću u Kinu u maju. Šta je u pitanju? Dakle, ovdje se postoje neki pregovori, odnosno pregovara se pregovorima. Ona švajcarska priča švajcarskog predsjednika kako se nešto pregovara u Švajcarskoj nije tačna. Jednostavno nije tačna. Čak i CIA, da, šef CIA rekao imenom prezivom, kaže, to je laž. Dakle, postoje mirovne inicijative, postoji ih više. Ali pre šefa CIA rekla je Marija Zaharova, njoj treba verovati više nego šefu CIA. Ne, šef CIA, gledajte, sad ispala je da je u ono januarsko putovanje Bembrsa šefa CIA kada je navodno prema štampi ponudio 20% ukrajinske teritorije itd., pa su ga Rusi odbili. Pa su ga Rusi odbili zato što su oni smatrali... A on je to isto demantovao. Pa demantovali su svi, ali kažem, postoje pregovori i pregovore, postoje dokument. Kineski plan. Znači, imamo 12 tačaka plan, ako ga pogledate pažljivo, on govori o zaustavljanju rata, ali kroz reformu, dakle, cele međunarodno pravno političke strukture. Ali taj plan, faktički, za mene to uopšte nije plan, iskreno rečeno, ali deo o
nuklearnom oružju i nuklearnim ucenama od strane Rusije jeste. Gledaj, Zoran, je ako dobro. Ćeš da govoriš o nuklearnim ucenama, onda moraš da govoriš o prvo odustajanju. Ko je odustao od srednjeg dometa? Odustao srednje američke države 2020. Pričam o onome što piše u kinesku. Ko je odustao od otvorenog neba? Jesi čitao taj kineski plan? Ko je odustao? Čekaj bre. Jesi čitao kineski plan? Kako nisam bre? Ja sam čitao jedan i drugi. Jesi pominje nuklearno oružje? I pominje se nuklearno. Naravno se pominje nuklearno oružje. Znači oni kažu Putinu prestani to da radiš. Pa oni radu, pa čekaj, ko je prvi počeo s tim? Pa znaš ti koliko, u ovom drugom dokumentu, recimo, daću ti ga, pominje se u čega su sve Amerikanci odustali. Od toga da su, od UNESCO-a, znači oni odustali od svega što se njima ne isplati. Dobro, radimo se na... Mogu da ispričam nešto? Ja mogu? Evo, i više neće pričati ništa. Sutra, ljudi, sutra su Svjetske zdravstvene organizacije u Ženevi zaseda sutra da bi se usvojio onaj plan da u slučaju sljedeće pandemije koja je vežbana već u oktobru, apsolutno sva vlast dođe u ruke Tedrosa i da svi mi moramo da se ponašamo tako. Gledajte, odlična ideja. Dakle, umeđu vremenu završeno sve analize koje pokazuju da je takvo ponašanje u ovom prošlom krizi bilo katastrofalno u svim mogućim. E, vidite, mi to... Mi imamo sada to. Kako će da Srbija glasa? Šta? Srbija ne zna kako će da glasa, znam da će Afrika biti protiv. Dobro. Jesi čitao kineski? Da, vidio sam oko nuklearnog, zašto je to, izvinjavam se, bitno. Pa, Rusija kada, prosto Evropa polako, ali sigurno, nalazi nove izvore za nabavljanje energenata. I sve jeftiniji su, da. Da, prvo je, pa pazite, mi možemo vidjeti da li su jeftiniji ili skupi po tome kolika je snaga ekonomije Evrope da to pre svega izdrži. Izgleda da posle nekih sumornih prognoza koje su dolazile u junu, julu mesecu, izgleda da se Evropa sasvim dobro ponela sa ovom zimom. Ok, uticali su i vremenske prilike koje su bile blagonaklone, ali vidimo da je u Evropi pada inflacija, da polako dolazi do normalizacije. Rusija je morala na druga tržišta da izvozi pre svega u Indiju i Kinu, međutim i tu ima problem. Kina koja kupuje, prvo Kina to dobija sa popustom. Znači, to nije puna cena, da, to nije puna cena sa kojom računa Rusija ili Vladimir Putin. A šta znači kada vi to prodajete? Vi dolazite u praktičnu uslovljenost Kinom, preko Kine, i onda Kina vama može da poruči sve u redu. Mi ćemo trgovati, mi možemo da sarađujemo, ali morate da znate, ni slučajno nemoj da vam padne na pamet da se igrate sa nuklearnim naoružanjem. Znači, piše u tom. Da, znači, Kina je jasno poručila šta je za nju interes i šta je za nju bitno. A Rusija u svom interesu ovog puta mora da sluša Kinu. Tako da ovde dolazimo do... To je vrlo kreativno tumačenje. Pa to nije kreativno tumačenje, to je tumačenje brojki. Znači, ako pogledamo brojke i pogledamo ekonomiju, onda ćemo doći do nečega što je najbitnije za svakog pojedinačnog čoveka. Da završim, pa vi recite šta go želite. Znači, Rusija polako, ali sigurno, dolazi u zavisnost od Kine. I ne verujem kada je rat počinjao, kada su pravili svoje planove za osvajanje Ukrajine za 3 dana, ne verujem da je u tom planu bilo navedeno da će posle godinu dana tog rata Kina odlučivati u ime Rusije šta može da se desi u čovečanstvu, a šta ne. Znate, to je jako veliki udar i jako veliki šamar. Ajmo sa svetske politike da se bači. Na ovo što nas čeka sutra. Koji se baciš? Na nas, bre. Pa baci. Sutra? Ajde. Šta će biti sutra u Brisa? Pa neće biti ništa, mislim. Ajde. Kako neće biti ništa, vidi sve društvene mreže pišu, potpisuju obojice. To je trolovanje. To je klasično trolovanje. To je klasično trolovanje. Uznemiravanje javnosti, bre. Uznemiravanje javnosti. Šta uznemiravanje javnosti? Što više da će da se dogovore? Pa ne da će se dogovore, nego jedan će potpiše, drugi neće. Šteta što se nisu Macron i Scholz ranije dogovorili, kada mi se zezamo 20 godina. Ajde, sad ti meni. Neće biti ništa. Ovi su, i naši razgovori su, naravno, jako je bitna zajednica nezavisnih opština. To je ono što Srbi idu da vide. Srpskih, ne nezavisnih. Srpskih, da, srpskih. Pa dobro, bit će u neku ruku. Ima jedan, oni imaju ovom planu i briselskom sporazumu zajednica opština sa srpskom većinom. Albanci ne dolaze s tim i ne pada im na pamet da dođu s tim. Oni planiraju da to gurnu u taj sporazum, pa da ih posle na isti način da ga dogovlači, na isti način da derogiraju ta rešenja. Dakle, neće se dogoditi nikakvo potpisivanje. Oni će i dalje na priznanju. Gledajte, mi smo zaista, mi se nalazimo u sred, ali ovo je stvarno, u sred mirovnih pregovora koji se pokušavaju da naprave neki okvir za ovaj rat koji besni. Dakle, više ne postoje
ni ljudski resursi u Ukrajini, ne postoje više ni ajde da kažem, ni ovo oružani resursi, ne postoji više Rusiji? Volja. A u Rusiji? Za Rusiju ne znam, zaista ne znam. Oni su, gledaj, za Rusiju... A u Ruskoj ambasadi, imate... a u Ruskom domu si saznao ove podatke za Ukrajinu? Ja sam više, ja idem u Ruskom, pa gledam filmove, da gledam da kužnu knjigu. Za Ruske? Pa ne mogu da dobijem ništa, ja joj stalno odlazim tamo, niko mi nije dao pare, niko ništa ne nudi, Zorane. Znaš koji auto vozim? Nema. Znam. Volim rusku kulturu, šta da radim? Skoro ne, da vam kažem, moj. Ozbiljno, zaista. Ne, zaista, svet Brisel, ne može, Brisel, više da radim. Brisel, Kurti, Vučić. Da, biće, gledajte, oni će, mi smo u senci toga i ostaće ovi razgovor, bez obzira šta god, koliko god da bude pisama, ostaće u senci ovih velikih razgovora. Dakle, radi se o jednoj potpunoj modifikaciji sveta, znači vraćanja u okviru Ujedinjenih nacija, međunarodnog prava. Ukrajina traži rezoluciju 1244, ako si primetio, kada su tražili za svoj, znači, svoju teritorijalnu nezavisnost, traži ono što mi imamo u rezoluciji. Mi nemamo razloga da ustanemo od svoje rezolucije kada je već i Ukrajina traži. Ovo je ono što nam ide, ajde da kažem, na ruku i u razgovorima sa Evropskoj uniji. Ne trebamo i ne smemo da ne smemo, kažem, ovo što se pomrežamo, klasično trolovanje. Ovo je izdo, ovo je ovo, ovo je sutra, prek sutra, u aprilu, 24. nam uvode sankcije. Dan, ja sam čuo da mi 24. aprila ovog marta uvode sankcije. Ljudi, odakle vam to? Kaže, iz ruskih izvora, dobro vojaški. A, znači, lože je ruska propaganda. Opet upotrebaš užne reči, lože. Šta ti znači to? Nije televizijski ili... Zražavaj se pred gledalci, kako treba. Može. Milovre, ti si cijelo život da televiziji... Ne može ni pumpaj, znači, ti kažeš da ruski... Nagovaraju. Iz ruskih izbora dolaze priče kako će nam uvesti sankcije. Ja sam čuo, recimo, da su to Rusi odavno objavili. Dobro, Đor... Šta misliš? Nemoj da odmakuješ rukom, pazi, zapamti ovu rečenicu. Bocan Harčenko je rekao ništa ne potpisuju i Vučiću dok ne pobedi u Ukrajini. To je suština. Dobro. Šta je pitanje, da? Pošto mnogo utisak kad ima taj pitanje. Krenuo je da vas pita nešto. Pošto mi volimo... Hoće li Vučić poslušati Bocan Harčenko? Pošto mi volimo tu mistifikaciju, pa volimo i ove datume da se o njima opredeljujemo sutra, valjda taj neki dan, gde je taj datum koji će ostati. Znači, neće se desiti ništa. Iz razloga i u slučaju određenog dogovora koji bi bio dobro da se desi, to je samo akcioni okvir za rešavanje određenih problema. Znači, nema potrebe da se u javnost unosi neka mistifikacija i da se o tome govori kao nekim konačnim rešenjima, jer da bi vi nešto konačno rešili, morate prvo nekom putanjom i nekim koracima doći do toga. Razgovori koji se dešavaju sutra u Briselu su samo jedan od segmenata koji će možda, znači jedno veliko možda, nekada doći do nekog dogovora. I sada, vi nije potrebno i nije samo važno da se dogovore političke elite. Ne volim tu reč političke elite, jer je sada i to upitno šta je elita, šta nije, ali ja je tako da ih nazovem. Oni, izvini, oni koji imaju najveći broj glasova. Jeste, nego ja ne volim to elita kao reč, jer ja izbjegam, nevezan... Politički predstavnici. Da, politički predstavnici, to je najbolji termin. Znači, dva politička predstavnika, kogod bi u ovom trenutku, i pre su ljudi pregovarali, i pregovarat će i posle, džaba ako se oni da dogovore, ako se dva društva ne pomire, ako se ljudi između sebe ne pomire, ako ljudi, Srbi i Albanci, ne ostanu na tom području, džaba bilo kakav Brisel. Ja, mada je to možda za moje političko opredeljenje čudno, ali ja ne smatram da medijatori, odnosno treća strana, u ovoj meri treba da učestvuju u ovim dogovorima. Mislim da bi se mi pre dogovorili da pokušamo sami da definišemo ciljeve. Da srpska strana i albanska strana pokuša da definiše ciljeve. Šta želimo mi u narednih 30 ili 50 godina da se dešava na Kosovu? Vi imate istraživanje koje je rađeno relativno skoro, gde svaki drugi Srbin sa Kosova kaže da će u narednih 5 godina otići sa Kosova. Znači, u čije ime i zašta se vode pregovori ako neće biti ljudi? Znači, ovde se o tome radi. Mnogo političkih parola ima sa svih strana. Ne mislim da li je to vlast, opozicija i ovde i na Kosovu. Svuda je uzavrla situacija. Ali niko ne priča o ljudima. Šta će biti sa tim ljudima? Koji poslovi mogu tim ljudima da se obezbede? Znači, bih volio da vidim jedan sveobuhvatni sporazum, kako vole da ga nazivaju, svaki sporazum je sveobuhvatni, da vidimo taj sporazum koji će reći gde će ti ljudi da rade, od čega će da prihoduju, gde će da deca idu u školu, koliko će biti jaka ekonomija Kosova u narednih 20-30 godina, koja je sada vrlo slaba. To me zanima. A to vi možete i prave se sporazumi različiti koji se ne poštuju i po 10 godina, 15, 20. Tako da sutra se neće desiti ništa epohalno,
i neće se desiti ništa strašno ni za jednu ni za drugu stranu. To je samo jedan od pregovora koji će, odnosno razgovora, koji će nekada možda doći do te tačke kada će dva društva, i to je najvažnija poruka, dva društva se pomiriti. Jer mi smo duboko međusobno posvađeni. Ljudi ne idu u Prištinu. Oni misle da je Priština nešto strašno. Sem kad trguju. Pa ne, ali zašto? Zašto ne idu? Pa dobro, sad... nije baš poznata Priština kao neki turistički grad. Pa nije poznat kao turistički grad, ali toliko busanja postoji vezano za Kosovo. Glupo je da Srbi ne ode da obiđe Prištinu, Prizren, Gračanicu, deo... A mislim, bilo bi pogrešno. Ja volim da obiđem. A šta mislite kako bi bili dočekani Srbi? Ne, idu Srbi, šta pričaš? Morate da znate da su dočekani vrlo korektno. Kao što mi svakog treba da dočekujemo i dočekujemo. Hoću da kažem, to je put. Sam ti donao slike, bio sam lepo su Prizren. Kada vi odete u Prizren, kada ljudi iz Prištine dođu ovdje, to je put neke normalizacije. Znate, političari su skloni bilo koji... Da ljudi neće da rat... Samo da završim. Ljudi su jedno. Njihovi poslovi, njihovi životu, njihovi porodici. To je jedno. A politika je nešto sasvim drugo. Dok se ta dva koloseka ne ukrste, a ne idu paralelno, nema ni jednog rešenja. Ali to što si sad rekao je prilično, kako da kažem... Naivno. Pa, ajde da upotrebim tvoj izraz. Da li je moguće da se društva i ljudi, kako da kažem, pomire, zbliže... Mada i ne volim ja ime političke elite, ali sa ovakvim političkim elitama vi ne možete ništa da uradite. Sačekaj. Daći ti bolji primjer. Sačekaj da postavim pitanje. Da li je moguće ovo što Đorđe zagovara da se društva pomire, ako se prethodno oni koji predstavljaju na izborima, uslovno rečeno, ako ih ljudi ne vide da normalno razgovaraju? Moraju prvo da normalno razgovaraju. Znači, ovo je preduslov. Ne, ja ne kažem da li je preduslov ili nije. Ovi da se svađaju njih dvojica, a kao sad će ovi... Zato sam rekao da se ukrste ta dva puta. Političari potpisuju sporazume koji se sasvim sigurno dubinski održavaju na živote ljudi. Oni se održavaju i to će uvek tako biti. Međutim, ako ne postoji razmena dobara, usluga, ako ne stoji međusobno druženje... Ako ostane samo na ovome. Tačno, šta znači da vi mlatite nekim papirom, izvijam se na ovom izrazu, idete okolo i govorite kako se u tom papiru, ako u tom papiru nije život, u tom papiru nije ništa. Đorđe, bez političara, dakle, bez normalnih političara i normalnog razgovora sa političarima među sebe, pre svega, nema ni pomirenja. Dakle, mi imamo jedan najkatastrofalniji slučaj u Bosni i Hercegovini gde su političari ti koji su napravili rezolucije o genocidu u Srebrenici. Koji su jedan stravičan rat točno prebacili u genocid. I da nema toga što je zapečaćeno rezolucijama i tako. Mi kad odete u Bosnu i Hercegovinu, izveštavao sam iz rata tamo, rekao, svaki Bošnjak će reći, pa bilo je neko streljanje, bilo nije genocid, da nama odgovara, pa neki genocid. Da vam kažem, ne, mislim ja govorim. Dakle, dogod političari ti koji su napravili to. Sudovi su napravili, ne politički. Pa nemoj mi, a sudovi su bili nezavisni, na zapadu su sudovi izuzetno nezavisni, nemoj da pričamo sada dečje stvari, možemo da pričamo. To je sud Ujedinjenih nacija. E, onda je druga stvar. Pa znaš da je Hunter Biden bio glavni za ishranu Ujedinjenih nacija, za program za hranu Hunter Biden do 2011. Ne, ali Jeremić, ali gledajte, to je velika afera sada. To je velika, i Jeremić, a plus dolazi ovaj Komer. Zamisli ti tu državu, kakva je to zločinačka država kada sina predsjednika države istražuje. Sme da ga istražuje. Ali u kongresu. Ali zamisli toga da sin ulazi u predsjednički avion i vozi se gde hoće i ne sklapa postane prijatelj. Zamisli kako je to država. Koliko je to demokratska država. Daleko je to nas. Ja mislim svojih problema. Tome je istraga. Lepo je rekao gospodin Žujević. Ja mislim da će proteći još puno vode kada... Da mi vidimo onu sliku, gospodine Žujeviću, kad dolaze, znate, pa Kurti s jedne strane, pa Vučić s druge strane, pa nema rukovanja, pa nema ničega, nego mrki pogledi i tako dalje i tako dalje. Dobro, neće tog rukovanja biti još dugo. Ikonografija svih razgovora i debata koje postoje je vrlo slična ako imamo takvu predistoriju. Nije to ništa čudno. Samo je bitno da svi mi imamo u vidu, a to zaboravim, izvinjam se ako sam sada upao prosto u temu, da se to što se dogovara u Briselu na bilo kom drugom mjestu tiče svih nas. Ljudi malo prebegnu tu činjenicu, pa onda žele, ja u tome ne vidim nikakvu politiku. To za mene nema politike u smislu stranačke politike. Znači, ili će jedan problem da se reši ili neće da se reši. Što se pre reši, buduće generacije će biti pošteđene tog tereta. Znači, moramo tako razmišljati. Ja ne želim da ulazim u to. Izvinite, recite za mene. Kako misliš što se pre reši?
Pa kako kažem, mislim da predugo razgovaramo bez nekih konkretnih rešenja. Ne, ne, ali imaš ti većina građana Srbije misli isto što i ruski ambasador. Ništa sada ne treba potpisivati. Dobro, dobro, sada možemo da uđemo i taj istraživanje. Zamrznuti konflikt je sadašnje rešenje koje je najbolje zbog toga što će se promeniti geopolitička situacija posle pobeda, jel tako? Ali najbolje je se uopšte pobedi. Odakle ti ideja da pričaš o pobedi? Ja ti govorim da ovaj kineski dokument nije dokument o pobedi, ne treba pravimo grešku koju svi prave kada krenemo o Kosovu, dođemo do Rusije. Ajmo da se držimo Kosova, kolega uvek ubacuje. Da ne ubacujem uvek Rusiju u nešto. Me zanima Srbija. Ja ne mogu više voleti Rusiju nego što volim Srbiju. I stvarno bi to bilo pogrešno i glupo. Tako da mene zanima šta će se desiti u Srbiji, odnosno šta ćemo mi da ispregovaramo, dogovaramo, kakav akcioni plan i sve ostalo da napravimo. To me zanima. A pravi političari, lideri, oni treba i moraju da vide ispred tih ljudi koji u tom trenutku ne gledaju s odobravanjem ono što rade. Tu se pravi razlika između političara, državnika i lidera. Kada vi možete ponuditi rešenje koje ljudi u tom trenutku možda ne vide, ali će shvatiti za 10, 20 ili 50 godina to za njih dobro. Znači, tako se odvajaju političari, uskostranački lideri i državnici. Tako da istraživanja koja su svuda oko nas su jedna vrsta emotivnog utiska. Ali kad to prevedemo na ono što mene zanima, to je jezik brojki i ekonomskog standarda ljudi, onda će ljudi malo povući ručnu. Ako je cilj mir, stabilnost i ekonomski razvoj, onda nema nikakve dileme. Svi političari na izbore koji izlaze u celom svetu, dakle, idu i na emociju. Ne, ne, nije. Politika jedna koja emocija nije to sporo. Nego ja vam pričam, čovjek racionalno kad dođe kući i pogleda svoj novčanik onako kako živi, gde mu deca idu u školu, perspektive njihovog života, sigurno će reći, ok, ajde da razmislim o sveobuhvatnim stvarima koje se tiču i Kosova i svake druge teme. Nemojmo uvijek da prebacujemo samo emociju. Moramo malo raciju da uključimo. On hoće da kaže sljedeće. Političari... Kako bi tumači čovjek? Ako te pogrešno protumačim, ti kaži, nisam to mislio. Teško se pogrešati. Pola minuta. Političari nekada mora da donesu odluke sa kojima se većina građana ne slaže zato što oni vide više i znaju više. Da li ti misliš, to je otprilike. Da li ono istraživanje, istraživanje će Srbije otići za 2 do 5 godina, da li je to ispravno, znači oni znaju da je to tačno istraživanje, a nije trolovanje. Hvala. Gospodo, hvala i vama na poštovanju.